Ćao drugari, dobrodošli još jedan klip. Kao što vidite, ovo je malo drugačiji klip zato što Milana nema. Ja sam trenutno u Zaječaru, Milan u Beogradu. Zašto je takva situacija? Zato što Milan, nažalost, ima COVID. Da, Milan ima koronu. E sad, s obzirom da Milan ima COVID, ja mislim da je vreme da mi zajedno uzmemo i poručimo klopu neku za Milana. Kako ćemo da poručimo klopu? Naravno putem Volt dostave, naše omiljene dostave za brzu hranu, tako da ćemo sada da vidimo šta ćemo mi da mu poručimo od klope. E sad, s obzirom da je sada trenutno nedelja burritoa, wrapova i gyrosa, mi idemo u Burrito Madre i idemo da poručimo jedan sočan, preukusan burrito za Milana. I ljudi, nemojte slučajno da zaboravite naš promotivni kod SHDJ400 za 600 dinara popusta na vaše prve 3 porudžbine. To mnogo znači, poklanjam vam bukvalno 600 dinara, samo treba da iskoristite taj prelepi kod. Ok, kao što sam već bio malo pre rekao, znači nedelja burrito, wrapova i gyrosa traje do 23. maja. Šta to znači? To znači da imate od 20 do 50% na svu tu hranu, ljudi, što je ono bolesno veliki popust. Tako da ajde da vidimo ovako, imamo Burrito Grande napravi svoj. Da, molit ću, znači želimo to da uradimo, Grande Chorizo Burrito. Može. E sad, odberi serviranje u tortilji, bez pirinča, bez pasulja, bez pirinča, ne može baš bez pirinča u tortilji, post tortilja u tortilji. Idemo dalje. Bez pirinča, ne, meksički paradajz, bez pasulja, pinto pasulj, crni pasulj, pinto pasulj. E sad, odberi salsu i sosove. Imamo pico de gallo, salsa verde, mocaete, ili kako se već kaže, corn salsa, chipotle i cream fraiche. Pico de gallo, bez toga ne može. Onda uzet ćemo chipotle, to je isto jako lepo. I salsa verde. Brate, to ti je to. Idemo sledeće. Kačkavalj. Ne, kačkavalj ja ne volim. Stavit ćemo zbog Milana kačkavalj, on to voli. Miks zelenih salata, marinirani crveni luk, znači bez toga ništa. Odberi ekstra dodatke. E sad da vidimo šta još možemo da stavimo. Ekstra jalapeno, može. Sledeće. Da li želiš Burrito Madre obrok? Ne. Znači želim mom bratu da pošaljem burrito u tortilji, to je to, bombona, 710 dinara i isto tako ću da mu pošaljem, evo ga, agua fresca, kako se već kaže, vitaminsko-energetski napitak. To je to. Da ga malo podignemo, što se kaže, i to je to, ljudi, Deus od Ninja je naša poručbina. Sad kako će Milan da reaguje na ovu hranu, to ćemo da vidimo, poslije ćemo se povezati putem Discorda i onda će Milan to da jede, ja ću da gledam jer on ima tamo Burrito Madre, ja ovdje Zaječaru nažalost nema. Da, ništa, vidimo se za koji trenutak kad mu stigne klopa. I ljudi, kao što vidite, pozvali su Milana preko Discorda da vidimo kako, kao što vidite, on je se bagreo, podašnjak je braga, to je kao bitno da se vidi World of Warcraft pozadnje. Da, to je najvažnije. To je sada nebitno. Milane, ja sam tebi poručio jednom Burrito Madre. Jel jesi? Da, putem Volta i mislim da ćeš da se oduševiš jer sam poručio baš onako nešto lepo za tebe. A čekaj, fora je tome da ja ne znam što si ti poručio dok mi ne bude stiglo, tako? Upravo tako, brate, upravo tako. Okay. I očekujem reakciju i baš sam pričao i publici da ti si u Beogradu privilegovan, što imaš Burrito Madre, a ja nažalost u Zaječaru to ne znam. Jer znaš što je meni jako drago? Jako mi je drago što je Burrito Madre napokon došao na Volt, to mi je jako cool priča. Zato što, znaš da neko vreme nije bilo i sada kad je došao, sad je prava stvar. Pazi, ali sad gledam, znači imaš ga i u Ušću, imaš ga u Delta City-u, imaš ga u Adamolu, imaš ga svuda, bukvalno. Da, ima baš na dosta lokacije, to su baš onako ekstra radili, tako da kogod je na Novom Beogradu da realno možeš da biraš odakle će ti stigne. Mene zanima šta si ti meni poručio, neće li me otkrivaš uopšte? Ne, neću ti otkrivam, znači u pitanju burrito, zato što kao što sam već rekao, znači sada je nedelja burritoa, gyrosa i wrapova, znači od 20 do 50% su cene niže preko Volta, tako da ljudi idite i grabite i ne zaboravite da iskoristite naš promotivni kod SHDJ400 za 600 dinara popusta na vaše prve 3 porudžbine. Baš me zanima šta mi je Tomo poručio, ljudi. Ovo je malo onako vanredna karantinska epizoda. Ja se inače osjećam bolje, hvala Tomu što si me pitao. To nisi stigao da me pitaš. Osjećam se bolje, ali i dalje sam u karantinu, tako da ja čekam ovo da prođe. Vidiš da sam pustio bradu, baš se onako ne ličim ni na šta, čoveče. Tako da ajde, zanima me šta si mi to poručio. Ljudi, vidimo se kada bude stigla klopa kod mene. Okej, Tomo, malo pre je stigla klopa. I evo je naša divna kesa iz Volta. Inače, Tomo, šta je ovo?
Šta je ovo? Koliko si mi... To je, brate, burrito madre. Koliko si mi stvari stavio ovdje? Neću da čitam, ajde da se iznenadim, ali evo da pogledaju ljudi. Gledajte kolika lista sastojaka mi je stavljena ovdje, znači... 1039 dinara je koštalo ovo, a? Tako je, brate, nisam štedeo. Okej, ovdje imamo... Opa, šta je ovo? Neki sok? Tako je, to je njihov čuveni sok, brate, crveni moj omiljeni. Aha, dobro. Znaš kako se zove možda? Slagat ću ti sada. Dobro. I pa ti si meni, brate, uzeo... Jel ovo grande burrito? Pa vidiš koliki je. Ja mislim da jeste grande, da. Kao i uvek, Volt najbolje dostavu u gradu ubedljivo. Tako da jednostavno kod SD400 za 600 dinara popusta. Ali ja sad ovdje moram da vidim šta je meni Toma zapravo uzeo. I ja sam malo iskreno nervozan jer ne znam šta si mi nagruvao. Fora ove epizode danas je bila kao ja ne znam, a Toma kao zna. I on sad uživa u tome. Jesi mi stavio nešto nerealno? Pa, brate, stavio sam ti nešto bijanje, eto, bukvalno tako. Nešto što bi ti jeo. Tako. To mi se... To je, brate, burrito za koji bi ja trenutno onako, baš onako, Želeo bi da pojedeš takav jedan burrito. Brate, kako mi da vodom ušte? Vidi. Ovo će biti jedna retka epizoda. Toma, ti si sada zapravo naša publika. Gdje moraš da gledaš kako ja jedem ovo, a? Da, ja zapravo sada gledam klip. Ok, ljudi. Toma mi je kupio grande burrito i kupio mi je sok. Odnosno, ovo je limonada njihova, ja mislim. Zanima me kako ovo izgleda. Mogu, brate, da zagrizem. I bit će zanimljivo da provalim, da pokušam da provalim šta si ti to zapravo uzio. Ja sam inače veoma gladan. Tako da, prijatno ljudi, prijatno Tomo. Hvala, brate, hvala. Ovo je ljuto, brate. Jeste, brate, ljuto je. Delo mi kao da sam mi stavio papriku ljutu, neki ovo mi stvarno je ljuto. Ovdje vidim pirinač. Tako je. Vidim meso, sad... Mislim da je ovo svinjetina, jesmo u pravu? To ti je, brate, chorizo, ona kobasica. Kobasicu si mi stavio? Nikad nisam probao inače kobasicu kod njih. Meni ono omilja. Dobar, brate, a? Ukus. Koliko je dobar burrito, čovječe. Ja definitivno mislim da je burrito madre, što se tiče tih kao lanaca, top 3 definitivno. Da, top 3, to nema šta. Znači mnogo je dobro klopa, ali Tomo, ovo je stvarno ljuto. Šta si mi stavio, bre, ljutih stvari? Pa, brate, stavio sam ti samo jalapeño, brate, imaš ovaj pinto pasulj, on te onako malo ljuskasti, on je pirina čisto, paradajzu. I to ti to, i chorizo sam po sebi gledam, brate. Uzim, brate, malo soka, brate. Čekaj, mora da se promučka, tako je. Stvarno promučka, brate. Vidim kako si mi limonadu uzeo. Brate, to ti je limonada za energiju. Ovo je ona guava, ja mislim, tako? Baš je dobro. Ali ipak, da se vratim ja na glavnu stvar, a? Brate, hoćeš jedan griz? Ja ću sam svoj burrito da napravim, brate, ime da ga slikam i da ga pokačem na Instagram. Isto tako ljudi, zapratite nas na Instagramu kad su već kod Instagrama. Eto, sada jedem. Hvala, brate, što si me obradovao s jednim divnim burritom. Hvala Voltu na tome što su najbolje dostavu u gradu i što čak i kad sam ovako prehlađen, bolestan, mogu da dođem na kućnu adresu da mi donesu moju omiljenu hranu iz mojih omiljenih restorana. I kažem, iskoristite taj kod, bacite podršku i njima i nama. I to je manje više to, nemam više drugo da kažem. Lupite like, ostavite subscribe, očekujte još klipova u budućnosti. Ja sam sve bolje i bolje, tako da ćemo nastaviti da snimamo. I to je to. Drugari, hvala na najlepšem gledanju i do sljedeće epizode. Vidimo se! Ćao ljudi!